Za Prag se kaže da je on najlepši grad za šetnju, pa vam zato i preporučujemo da ponesete najudobniju obuću koju imate. Minimum koji je potreban da biste osetili Prag je trodnevni odmor. Ovih par dana će vam biti sasvim dovoljno da uživate u pogledu na Prag i u magičnoj atmosferi ovog neobičnog grada. Najlepši pogledi koje pruža Prag su upravo pogledi sa Vltave koja protiče kroz srce starog grada Praga. Sa leve strane reke Vltave nalazi se deo sa zamcima Praga, takozvani Hračani. Hračani su magično mesto i unutar zidina Karlovog grada možete da pogledate Vitovu katedralu, jednu od najimpozantnijih katedrala na svetu, urađenu u gotskom stilu. Prepuna detalja, svoju najlepšu stranu pokazuje tek kada uđete unutra. Mi vam predlažemo da uplatite ulaznicu i uđete, jer tu veličinu nikada nećete zaboraviti. Umetnička dela unutar Vitove katedrale prosto oduzimaju dah. Optočena zlatom i srebrom, ponosno stoji na svetlosti koje dopire iz fantastičnih staklenih murala. Takođe, unutar Hračana možete posetiti i ostale objekte u kojima je boravio i živeo kralj Karlo, kao i njegovi podanici i ratnici. Zlatnu ulicu morate posetiti, jer je baš na osnovu nje Prag i dobio epitet zlatni. Verujte nam, to je kao da putujete u prošlost. Srednjovekovna oružja, oklopi vitezova i haljine dama. Čak i sam miris zidova i prostora će se opasno poigrati vašom maštom. Osim prelepog dela Hračana i leve strane starog dela Praga, možete preći preko Karlovog mosta i dospeti na desnu stranu. Karlov most je takođe jedna od najvećih turističkih atrakcija i prepun je postavki slobodnih umetnika koji prodaju svoje dela ili pak sviraju na instrumentima. Legenda kaže da ko se poljubi ispod velikog luka Karlovog mosta, ostaje zauvek zajedno. Mi vam preporučujemo da Karlov most prelazite noću, jer tek tako možete doživeti svu njegovu lepotu. Sa desne strane starog Praga moći ćete da uživate u najstarijim građevinama, da posetite astronomski sat, čak i da iskoristite priliku i da se popnete na vrh njegove kule i napravite neke od fantastičnih panoramskih fotografija. Sa ove pozicije čitav Prag izgleda kao na dlanu. Tu su jevrejska četvrt koja kao da predstavlja još jedan grad unutar grada. Dok ste u Pragu, svakako iskoristite mogućnost krstarenja brodićem po Vltavi. Preporučujemo zadnji obilazak u toku dana nakon padanja mraka. Takođe, razgledanje Praga možete učiniti i iz kočija, koje će vas po želji voziti da pogledate sve one znamenitije građevine. Toliko je divnih prizora i mogućnosti da upoznate Prag. Prag će vas osvojiti ne samo vizuelno, već i sigurni smo i vaše nepce potpuno da uživa. U Pragu, kao i da niste bili ukoliko ne probate izvornu prašku šunku, kolenice sa kupusom, pečenu pačetinu i sve dobro ne zalijete sa autentičnim pivom. Pivnice i restorana je mnogo, samo je na vama gde želite da sednete. Prag je zaista zlatni grad i garantujemo vam da vam posle Praga više ništa neće biti isto. Ostaćete zauvek opčinjeni njegovom magijom i poželećete još mnogo puta da se vratite.